16:28, pratite program televizije Zona Plus. Ovo je emisija Danas. Moj gost Nebojša Ozimić, koji danas nije u ulozi kustosa logora na Crvenom krstu i radnika Narodnog muzeja. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan. Već pričamo o nekim drugim hobijima. Može tako da se kaže? Posao. Pričamo o promociji knjige koja će biti sutra. To je knjiga koja nije, da kažemo, neka novina. Mislim da je već bila promovisana. To ste zajedno sa koleginicom novinarkom Sandrom Stanković napisali. Pa ima 3 godine, ja mislim, tome. Pa to je objavljeno 2017. godine. 17. dobro, znači dve. Sandra i ja smo to radili. Onda me je pozvao Boban Kocer da napravimo s to jednu književnu večer. S obzirom da se u dnevnoj sobi rade te neke književne večeri koje su tematske i autorske. Ja sam to pristao, ali nažalost, recimo kada je knjiga Sedim ja tako u pitanju, Sandra nije tu, jednostavno neće biti tu. Neće biti i lepše polovine tandema. Ali sama priča jeste o, kako kažete, tandemima, odnosno o muško-ženskim odnosima. Jeste. Generalno smo Sandra i ja radili tu knjigu tako što smo došli do zaključka da žene i muškarci imaju jednu matricu po kojoj bilo šta rade. Gde je ta matrica ženska, recimo, poprilično suprotna od onoga kako mi muškarci to radimo. I onda sam ja njoj predložio da zapravo uradimo tu. Ja to zovem drugarske knjige. Imam dve takve sa Biljanom Stanojević, pa eto i sa Sandrom. I meni je pisanje tih tekstova, koje smo odmah tu na licu mesta, teme smo odmah zadali, bilo zadovoljstvo, jer neke stvari nisam ni znao da znam dok nisam počeo da ih pišem. I šta je ono što ste saznali dok ste pisali tu knjigu? Recimo, jedna od tema je ko je lovaca, ko lovina. Moja standardna... Samo moramo kratku pauzu da napravimo. Izvinjavamo se zbog problema sa tonom. Dakle, moj gost Nebojša Ozimić, nastavljamo priču tamo gdje smo stali. Možete li nam reći šta ste vi konkretno shvatili ili novo naučili u tim muško-ženskim odnosima dok ste pisali knjigu sa Sandrom? Pa recimo, jedna od tema je bila ko je lovac, a ko lovina. Aha, to je večito pitanje. Da li su ove žene lovina, kako mi muškarci volimo da verujemo, ili smo pak mi muškarci lovina pametnih žena? Ovo druzadnje je zapravo bila moja tema, odnosno ja zastupam taj stav da smo mi lovina i da bih ja to uspešno mogao da napišem, a da to ima i neko utemeljenje. Ja sam pričao tu, ispitivao sam tržište, što bi se reklo, pa sam davio sve živo od ženskih prijatelja i kolega i koleginica. I veliki broj koleginica je zapravo i rekao, i prijateljica je rekao da, to je tako. Tako da je onda meni bilo lako da to stavim na papir.
u suštini sve ono o čemu smo pisali, smo u zajedničkim razgovorima, u zajedničkom društvu proveravali. Dakle, teze su proverljive. Od prethodne teze, jednostavno proveravanje teze na licu mesta. Dobro, koje su još teze? Zanimljiva je ova priča. Recimo, jedna od šaljivih tema je bila čarape. Naime, negde postoji uvreženo mišljenje da kod muškarca najviše uzbuđenja izazivaju ženske čarape. A sa druge strane, ja sam iznao tu tvrdnju da muške čarape izazivaju daleko veću emociju, izražajanju emociju kod dama nego što je to... Posebno kada se prljave čarape skupljaju po stanu. I naravno, svaki muškarac je doživao makar jednom u godini dana da čuje urlik kroz kuću i kaže pa dobro sam ja rekla da se ove ovde stavljaju i tako dalje i tako dalje. Dakle, nivo te emocije je daleko iznad onoga što ženske čarape mogu da izazovu. I promocija, praktično, mislim, ne možemo reći promocija, već diskusija. To nije promocija, to će biti druženje sa ljudima koji tu budu došli. Ti tekstovi u Sedim ja tako će biti zapravo... Dakle, Sedim ja tako. Mi smo tako i to krstili, Sedim ja tako, sad što piše Sedim ja tako, šta da radimo. To će samo biti povod za jedno druženje, za jedan razgovor. I ja znam sigurno da će nam biti lepo, jer je samo mesto lepo. Dobro, negdje fali će vam taj ženski deo ove priče. Kako ćete to nadomestiti sutra? Ima, postoji Viber, postoji razne vidovi komunikacije, tako da... Vidjet ćete se. To nije isključeno. A gdje je Sandra? Na Malti. Dobro. Tamo je preselila se, radi tamo. Uglavnom, uživa, ako ništa drugo. Radi i ja verujem da je sada njoj lepše vreme nego što je na Malti. To sigurno. Taj vaš izlet u, na neki način, da možemo to nazvati književnost ili popularno pisanje ili to neka vrsta bloga na neki način samo pretočena u... u štampani materijal. Negde, kažete, nije prvi put. Planirate li i dalje da tako imate slične izlete? Znate kako, ja sam u istoriju ušao preko književnosti. Tako da ja volim da pišem onome o čemu mi se piše. Tako da imam dosta tih zbirki pesama, priča, romana, drama, pa i stručnih dela. Prosto mislim da čovek sebe ne treba da kanališe kada je kreativnost u pitanju. Prosto imate svoj posao, na poslu pišete to što volite i što smatrate da treba. A ako vam izbije na masu na neku drugu stranu, pa vi ćete i to da uradite. Ni to nije problem. Jedini problem se stvara onda kada vi gušite tu svoju kreativnost i kažete, recimo, Nebojša, ne možeš ti da pišeš pesme, ti si istoričar. Onda upadate u ozbiljan problem, jer onda u svoj računar, vaš računar postaje mesto gde se čuvaju možda vaše najbolje stvari, a vi to ne znate. Dakle, ovo na kraju nema veze sa... Sve, u stvari, je isprepletano, ako tako možemo da kažemo. I ta istorija i taj vaš profesionalni deo i ovo što radite u slobodno vreme... Sve to nekako ide? Da, ja imam sreću, ja sam srećan čovjek, prosto. Da, ja volim da pišem. I to me drži od drugog osnovne, kada sam prvi put video Branka Ćopića i Desanku Maksimović, čuo ih. I tada sam poželao da budem baš kao taj Branko Ćopić i naravno nisam baš kao on, ali ta želja da pišem i danas drži prosto... Prosto sam se zapanjio kada je ovih dana data knjiga u štampu koleginice Milene Žikić, bibliografija Nebojše Ozimića, pa kad sam vidio 140 i nešto radova, pa znate, onda u trenutku se zapanjio. Da, da. A onda vam je i lepo. Pa jest. I poziv, naravno, osim gledalcima i svima onima koji vole da diskutuju o tim muško-ženskim odnosima, da dođu sutra dnevna soba od koliko sati? Dnevna soba od 18 sati. To je već mesto koje je postalo prepoznatljivo po tim događanjima. E sad, ja mogu samo da pozovem sve one koje
zanima tako nešto, neka priča, neko druženje da dođu, da izgube jedno sat vremena, pa ako im se bude svidelo, onda će opet da gube tih sat vremena tu. Hvala puno na ovom gostovanju. Hvala vam. U nastavku idemo do Pirota, pričamo o zlatnoj arhitekturi.